možete na osnovu ovih tabli da primetite da su tu naši igrači nešto starije dobi protiv mladih asova, mladih nada, ženskog šaha iz celog sveta. Mi smo, uz izvinjenje što ovde nije predsednica Šahovskog saveza Pirotskog okruga Dragana Pejić jer je na odmoru, se okupili ovde da vas obavestimo i o ovome događaju koji je u narednih nekoliko dana praktično pri kraju i da vam najavimo jedan važan događaj koji će se desiti od 20. avgusta u Dimitrovgradu. Dakle, pored mene je Dragan Jovičić koji inače je međunarodni šahovski sudija, ali i organizator i praktično spiritus moments Dimitrovgradskog šaha. Da vam kažemo praktično da ono što smo imali prošle godine u Pirotu u novembru mesecu, čini mi se ovoga puta seli u Dimitrovgrad, dakle to je turnir koji podržava Šahovski savez Centralne Srbije i koji će biti zvanično od 20. do 27. avgusta pod nazivom Međunarodno šahovsko prvenstvo Centralne Srbije za 2023. godinu. Mi sa ovim otvaramo sezonu, još žešće nego ranije, u nadi da ćemo i na osnovu dogovora koje imamo i razgovora koje smo vodili sa predstavnicima grada uspeti da rešimo i problem naših prostorija. Dakle, u ovom trenutku Pirotski šah nema prostorije gde bi se održavali turniri, gde bi se organizovala škola šaha i za bilo kakvu šahovsku aktivnost mi moramo da idemo nekuda. Dakle, u toku smo razgovori, nadamo se da će biti to pozitivno rešeno.